Izricanje presude Vojislavu Šešelju odloženo je na neodređeno vreme, zbog toga što je na Šešeljev zahtev zbog moguće pristrasnosti krajem avgusta iz postupka izuzet sudija Frederik Harhof. Budući da su tužilaštvo i ostale sudije koje su se protivile izuzeću Harhofa zatražile da ta odluka bude preispitana, predsedavajući sudom ocenio je da izricanje presude 30. oktobra nije moguće i neće biti moguće sve dok se ne reši pitanje pristrasnosti i imenovanja novog sudije. Podsjetimo, posebno veće tribunala utvrdilo je krajem avgusta da je sudija Harhof pismom prijateljima, u kojem je kritikovao posljednje oslobađajuće presude tribunala, pokazao pristrasnost u korist osuđujućih presuda. U saopštenju tribunala navodi se da će biti objavljen novi datum za izricanje presude Vojislavu Šešelju.